Dragi zadrugari, u toku današnjeg porodičnog sastanka niko od vas ni u jednom momentu nije otvorio temu zaključavanja spavaće sobe, iako bi trebalo da svi do sada znate da porodični sastanci upravo služe za rešavanje svih problema koje imate. Sada se pitamo... Da li mogu da završim pjesmu? Može. Sada niko ne govori o problemu koji su pojedinci svojim celodnevnim spavanjem i ležanjem napravili, znači da vam to uopšte ne smeta ili da ne planirate da se pozabavite ovim rešenjem i ovom situacijom. Neobično je da niko od vas nije imao potrebu da se pozabavi ovim problemom i da bar pokuša da za drugarima zbog kojih su vrata spavaće sobe tokom celog dana zaključana ne skrene pažnju i ne pokuša da se njima reši ovaj problem kako bi se situacija u zadruzi vratila u stanje kada je spavaća soba bila otvorena po ceo dan. Logično bi bilo da kao normalnim ljudima može